Zadatak može da počne. Ne morate ništa reći. To je Arija Julije, koju je napisao Charles Bulo. Tačan odgovor! Sve je jasno na prvi pogled. B12. Plava. Tačan odgovor! Skidam kapu i klanjam se do poda. Ovakve moći. Ovo je otisak Nemanje iz Beograda. Ovo je, ne mogu opšte da dokučim i neću da se trudim. Mogu imati samo... Tunis. Ti si pokazao da je tvoj mozak mnogo ispred tvojih godina. Ti si pokazao da si genije. Super ljudi. Četvrtak u 21. Na prvoj.